Zdravo ljudi, u ovoj epizodi, ne znam, ovo je samo najava, razumete me. Vraćam se na YouTube, vratio sam se, mislim, razumete me. Nemam šta više da dodam tu. Znači, novi videi, znači, nordijska mitologija, nadam se da ću da je završim. Neću da obećavam ponovo. Zajebo sam se, prvi put sam obećao i onda nisam uspeo. Ali sada je u stvari u toku rad. Mislim i tad je bio, ali sad je više sklopljeno. Tako da to možete da očekujete. Uglavnom, nordijska Devil May Cry priča, čak onaj jedan lik u komentarima. I got you bro, razumeš? Uglavnom, znači, Sims, sve full, razumete me, sve, nema šta. Znači, planiram kad skupim lovu da uzem capture card, snijamo live God of War, brate. Nema šta bolje od toga, šta možeš bolje od toga, ne možeš ništa bolje od toga, razumeš me, to je najbolje što možeš. I da, i bradica se vratila, razumete. Nisam se samo ja vratio, nego i bradica, razumeš me. Uglavnom, ako nekog zanima i muzike će bude još, tako da i bit će bolje, mislim i ovo je bilo okej, razumete me, samo flex, ali ovo novo što se sprema, niste spremni, znači samo to ću da kažem. Uglavnom, to je to, znači ovo sam teo da napravim samo jedan kratak video da najavim, znači da se vraćam jer mi je čudno bilo da krenem da stavljam videe samo kao da se ništa nije desilo, kao da sam bio tu cijelo vreme. Tako da napravio sam ovaj kratak video čisto da najavim i nadam se da ćete da uživate u novim klipovima. Uglavnom, to je bilo to i vidimo se u sljedećoj epizodi.